Draga braće i sestre, neka je srećan i blagosloven današnji dan, prvi dan Božića, kada praznujemo sabor Presvete Bogorodice. Evo oko ovoga Božića, hvala Bogu da smo imali dosta naših pravoslavnih Srba širom Dalmatinske eparhije, na badnje veče, na badnji dan, na Božić, evo i danas drugoga dana Božića, ja sam došao ovde da služimo svetu liturgiju u Kninu. Danas je veliki blagosloveni dan kada praznujemo sabor Presvete Bogorodice, jer je Presveta Bogorodica posrednica našeg spasenja. Od nje se oplotio sam Gospod naš Isus Hristos i darovao spasenje rodu ljudskom. I pozvao nas, braćo i sestre, da živimo zaista u miru i ljubavi jedni sa drugima, da se nebeski mir useli u duše naše i u srca naše i da među nama ljudima vlada dobra volja. Šta znači to dobra volja? Da živimo u ljubavi, da praštamo jedni drugima i da volimo jedne druge, da nosimo krst jedni drugima, da pomažemo nemoćnima, da posećujemo uboge sirotinje i da ne činimo nikome nikakvo zlo, ništa nažal da ne činimo. To je blagoslov Božića. Kaže Sveti Atanasije Veliki da smo mi pozvani da obožimo svoje biće, jer je Bog došao u ovaj svet da bi se mi ljudi obožili. A kako ćemo se obožiti? Obožit ćemo se na taj način što ćemo prihvatiti Hrista kao svoj život. Živećemo Hristom i za Hristom. Živećemo kroz svete tajne naše crkve i svete vrline, kako je govorio Sveti Ava Justin Ćelijski, živećemo u Hristu. Živećemo sa Hristom i On će biti u nama, u dušama našim i u srcu našem kao u pećini Vitlejemskoj. To je ovaj praznik, to je blagoslov ovoga praznika, braće i sestre. On je temelj svih drugih hrišćanskih praznika i on nas uvodi u veliku misteriju tajnu Hristovu i uvodi nas i u veliku praznik koji nam sada sledi, a to je Vaskrsenje Hristovo. Ka kome idemo i evo mi smo danas na svetoj liturgiji se pričestili telom i krvlju Vaskrsloga Hrista. Znači, Vaskrsava Hristos u nama i mi u Hristu. I svi naši ljudi koji se danas učestvuju uopšte na liturgijama naše pravoslavne crkve. Kada izađemo sa liturgije, treba da sačuvamo Hrista u nama. To znači da ne krenem, bio sam na liturgiji i molio sam se Bogu i utubljivo se tajne naše vere. Kad iziđem sa liturgije, opet krenem u svet. I na svetovni način razmišljanja i na svetovnu filosofiju. To nije dobro. Nego treba da čuvamo blagodat koji smo stekli ovdje u Svetome hramu, a čuvat ćemo je vrlinskim životom kada iziđemo iz Svetoga hrama. Kada živimo i u svetu, i u svojoj kući, u porodici, pobožno, blagočestivo, u postu i molitvama o ljubavi u jednoj porodici, zašto se kaže da je Božić porodični praznik? Da upravo taj mir Božića se preseli u naše kuće, u stanove i u duše naše. To je Božić. A ne da budemo kao na nekakvoj manifestaciji, ne znam, nekom događaju spoljašnje. To nije Božić. To su spoljašnji obrisi Božića. Božić ima taj unutrašnji duhovni značaj za nas, prvenstveno, verski. Daj Bože da tako bude, da se naši Srbi oko Božića, oko badnjaka okupljaju, oko svojih crkava, oko svojih slava krsnih. I onda da se u stvari okupljamo jedni sa drugima. Evo, mi se molimo Bogu danas i za one ljude, i za one nesretnike, ja bih rekao, koji su nam razbili groblje nedavno ovde, kod Svetog Georgija, u Kninu, kod Svetog Đurđa, crkve, a i parohijski dom, čujemo da su ovih dana ponovo provalili, nešto su tam uzeli. Molimo se Bogu za te nesretne ljude, da Bog odvrati njihov gnev koji upere na nas, jer oni su hrišćani, treba da, dakle, imaju ljubav i oni prema nama, Srbima pravoslavnim kojima ovde vekovima živimo. Nećemo otići sa ovih prostora. Nećemo otići, nemamo pravo da odemo. Molimo se Bogu da se svi naši Srbi koji su otišli vrate na ove prostore. I tu treba naravno da činimo i mi kao crkva, činimo koliko možemo. Ali trebali bi da učine i drugi ljudi koji se bave politikom i koji se bave društvenim radom. Da stupe u kontakt sa tim izbjegličkim našim udruženjima gore u Srbiji i da kaže ljudi vi ne budete se vratili, vi ćete biti brisani sa spiskova ovde. Nećete imati više nikakvo pravo ovde, niti pravo glasa. A pitanje je kako ćete zaštiti svoju imovinu tu.
I zato je potrebno da oni ljudi, dakle, razmisle šta će ostati, šta će ostati od njihove imovine, od njihove istorije ovde. Da neće postati potpuni stranci na ovoj zemlji ovde gde su vekovima živjeli. Dakle, potrebno je da se mi Srbi presaberemo, da se saberemo. I da oni ljudi, mnogi ljudi koji su odavde došli, mogu da se vrate. I imaju gde da se vrate, imaju kuće, imaju obnovljene kuće, imaju zemlju. Mogu da se vrate, imaju čega da žive. Samo treba snage i treba spremnosti za podvig. Treba spremnosti za žrtvu. A ništa čovek u životu ne može učiniti značajno. Ni mi kao sveštenici, niti naš narod, niti ljudi, uopšte niko to nije spreman za nikakvu žrtvu. Jer nam je Gospod Hristos u stvari došao kao Bogu dete, da bi sebe prinao na žrtvu radi spasenja sveta. To nam je put. Svako ko neće da prihvati žrtvu, on ne ide na krst. A bez krsta nema vaskrsenja. Bez krsta nema vaskrsenja. To se kaže u našem narodu, braće i sestre. Zato mi pravoslavni Srbi dobro znamo šta znači ovde krst. U Dalmaciji. Neprestano smo na krstu. Ali hvala Bogu, molimo se Bogu. Ono najgore je prošlo. To stradanje od 1991. do 1995. godine, kad su srpske kuće ovde sve spaljene bile i naše crkve, manastiri porušene. Uspeli smo, hvala Bogu, dosta da obnovimo. Ne sve, ali dovoljno smo da uspeli da obnovimo, da možemo da živimo tu, da se čuvamo, da bi se stvorili uslove da se naši ljudi vrate na ove prostore. Da stvorimo prostor za ovu našu dečicu koja dolaze ovde u crkve i dolaze na našu pravoslavnu veronauku. Jer mi time imamo budućnost na ovim prostorima. Borimo se. Ako išta Bog treba da vidi to da se borimo i da se ne damo. Ali je potrebno, naravno, i druge ljude da učine svoje. Ljudi koji žive u Beogradu, možda, ne znam, sad je po širom sveta, vrate se na naše prostore. Time bismo mi Srbi imali veća prava ovde. Bili bismo slobodni. I čuvali bismo, naravno, svoje svetinje i svoja groblja. Ako ne bude bilo Srba, šta će biti od toga? To neprestano govorimo i neprestano podsjećamo na to. I vi imate svoje prijatelje, srodnike, pozovite ih da dođu i da žive ovde. Biće teškoća, ali verujemo da sada ulaskom Hrvatske u Evropsku uniju ovoga leta, da će biti bolje i da ćemo veću slobodu dobiti. Da treba da se vrati ćirilica u Hrvatsku, na naša mesta gde žive Srbi. Bar u jednoj trećini postotka ako žive u nekom mestu, oni imaju pravo po zakonu, imamo pravo dakle da imamo ćirilicu. Treba bi nije da ima ćirilicu, naravno, nije. Ovde su Srbi većinom živeli, ali daće Bog malo po malo da to bude. Dakle, da se stvori prostor i da imamo slobodu za život. To mi hoćemo. Nikoga mi kao pravoslavni ne ugrožavamo, niti smo ikada ugrožavali. Ali želimo da živimo ovde i da nas ova država prizna kao svoje građane. Srbe, pravoslavne, ali tu smo vekovima živjeli, imamo svoju veru, svoju kulturu, svoju istoriju, svoje temelje duboke ovde i nećemo da odemo sa njih. Nećemo da odemo. Ne daju nam ove naše svetinje i ne da nam naša istorija. Ne da nam naš ponos i ne da nam naše dostojanstvo, možemo slobodno reći. Samo da se molimo Bogu i da se skupljamo u svoje crkve, braće i sestre, i onda će Bog biti sa nama. Ako je Bog sa nama, ko će protiv nas? Evo, živeli Bog vas blagoslovio, Hristos se rodio.